Dobro veče, dragi slušaoci, dobro veče, dragi prijatelji. Evo nas u još jednoj, ja mislim, 124. emisiji Reciklaža sa Šoletom. Naravno, nisu sve na ovom radiju, ali otprilike je tako. Šta da vam kažem, da vas pozdravim, da vam kažem da u Beogradu magluština praktično nije ni prestajala, nešto malo oko podneva je ogrejalo, ali je ogrejalo ladno, da bi eto nastavilo da zahladnjuje sve više i više. I ja ne znam da će se sad ovi iz toplana setiti da greju, s obzirom da je juče bilo toplo. Možda misle da ne moraju da greju zato što je juče bilo toplo, da. Ali nadam se da će u vašim domovima večeras biti toplo, s obzirom da plaćate cele godine grejanje, a da vas oni greju oko 180 sati godišnje. Da, 18 dana, ono, po 10 sati, od Svetog Nikole do Svetog Jovana, i to je to. To, tako se svodi grejanje i bilans stanja beogradskih toplana, da, naravno. Što se tiče Srbije, Srbija je na mestu gde je uvek bila. Što se tiče gosti u Srbiji, čuo sam ono, Seniša Malić da dovede 80.000 Bugara. 90.000, da, I sad zamislite 90.000 Bugara koji će da provedu ovde po 3 dana i dnevno da potroše po 300 evra. Odakle bre 90.000 Bugara da imaju po 1.000 evra? To je, mislim, bajka unapred, da. A to je jedno. A drugo, Vulin pretvorio 17.000 azilanata u goste, u turiste. Podelio im vaučere od 5.000 dinara. I sad kad saberemo 90.000 Bugara i 17.000 ovih azilanata, mislim ovih obećanih Bugara i ovih 17.000 zagarantovanih azilanata, dobili smo 100.000 neprijatelja u kući, da. Ali dobro, nije ni to važno. Sad idemo da pričamo dalje. Oni su obećali 150.000. Ko čine onih 40 i nešto hiljada? Pa naravno, čine naša braća iz Zagreba, Karlovca, Osijeka i okoline, naravno, naša braća iz Sandžaka, naša braća iz Tuzle, je li tako? Slovenije. Iz Slovenije, iz Austrije, da, bit će tu svega i svačega, da. Svega će u Beogradu biti i već ima, a dobro, tako su oni ljudi to planirali, tako će da sprovedu. Uglavnom, ispred zgrade vlade, da ne bude da ja pričam nešto, izmišljam, možete da kad god prođete gore, ne znam nego šta vidite, stoji jedna jelka, visoka 4-5 metra, na vrhu te jelke je petokraka, zvezda. Znači, ne radi se ljudi o ukrasnoj zvezdi, ona koja sija, pa kažemo sad, to je, da kažemo, ukras jelkin. Nalazi se jedna stamena petokraka, znači, prečnika jedno 50 cm na vrh te jelke, da. Interesantno, noću kad jelka sija, ona se ni ne vidi, ali zato danju ono ubija, da. I šta da vam kažem, u reciklaži smo, naravno, moramo da recikliramo. Turčin, kaže, stigao. Kaže, ja kad sam čuo da je krenuo, razmišljao sam se da će stići, ali on ipak stigao. Bila magla, ali ipak, da, stigao je, sleteo je i danas je tu u Beogradu. Sutra, kaže, ide da obiđe Sandžak. Ide malo da im pomogne tamo, da se ljudi, jel tako, kako on to je rekao, Balkan je supa, a on je došao da bude tu začin. Naravno, poslala ga NATO i CIA da malo ovde izrovari, jer jednostavno ti projekti koji se planiraju za proleće, a vezano za urušavanje srpske države, moraju da se sprovedu. I on je došao tu, naravno, došao je u Sandžak da podgreje situaciju, a ja ću samo da vas podsetim. Čak i onaj Alija Izetbegović i ovaj njegov sin, Faken Izetbegović, oni su dovodili dobrovoljce iz Novog Pazara i takozvane Pazarlije, da, i dovodili su ih u Sarajevo i u gradove Bosne i Hercegovine, da tamo prave zločine, podižu haos i tako dalje i tako dalje. Ekstremni su. Oni su ekstremniji od muslimana koji žive u Bosni i Hercegovini.
Naravno, doveli su ih tamo po Bosni i širom Bosne da bi tamo pokazivali svoje naklonosti. Da, tako da je pitanje Novog Pazara i svih ovih aktivnosti turskog premijera sad u tom Pazaru vrlo su po meni pod velikim znakom pitanja. Mislim da to treba ova vlada da isprati onako ljudski, pošteno, da naravno ne dozvole da se oni tu jedni drugima daju podrške i podižu moral jedni drugima za danas, sutra neko zločinstvo i zverstva koja planiraju da postignu, da. Veliki pritisak naravno trpi Republika Srpska, Milo Dodik, unitarna Bosna, čujem tamo i neke pretnje za srpski Uskrs, da oni planiraju da praktično politički, a i vojno poraze Republiku Srpsku, da uspostave unitarnu Bosnu. Milo jedino šta može da uradi, to je da ostane uporan, tvrd, da zna da je Srbadija uz njega, naravno, ne kažem da ga podržavaju političari, nego da zna da je narod uz njega, kako ovde iz Matice Srbije, tako i iz Crne Gore, tako i iz Republike Srpske, sam srpski živalj, je uz njega i naravno da odradi ovaj 9. januar, 9. beš, i da ga mi ispraznujemo zajednički, i mi ovde u Srbiji i oni tamo u Republici Srpskoj, i da na taj način damo do znanja da smo mi jedinstveni. Pa oni posle, eto, nek razmišljaju šta će dalje. Naravno, Sandžak se nalazi u zaleđu Republike Srpskoj. Jeste opasna ta pozicija Republike Srpske sada, s obzirom da s one strane su im, evo tako, ljudi iz federacija, a u zaleđu Sandžaklije, boga mi, moraće da povedu računa i da ozbiljno prate njihova kretanja, namere, planove i ciljeve. Da. To je to što se tiče Republike Srpske. Što se tiče ovde hapšenja po Beogradu, odnosno, meni to sve smešno nekako. Ja mislim da ovo je jedna komedija, jedan cirkus, da ovo je jedno zezanje, da je ovo jedna predizborna kampanja, da je ovo jedan smišljen, jedan, da kažemo, komedijski komad, gde se oni tu tako zezaju, igraju, zebavaju, sve će to traje možda 15-20 dana, mesec dana ovre glave, uzmu im pare, naravno, načine taj lažni privid, da oni ostvaruju pravdu, da oni jednostavno žele da razreše mito, korupciju, krađe, pljačke, privatizacije, lažne, kumovske, burazerske i sve ostalo. Na kraju, naravno, kasta se nikad nije svađala, znamo i sami. Pa evo, šta je s Dulićem? Je li robio nešto? Nije. Izvukao se još. Šta je sa Janjuševićem, Kolesarom? Šta je sa, evo, Cane Subotić, sve sa, šta je sa Miškovićem, Delto? Znači, svi su oni ista priča, svi su oni zajedno bratija. Ovo je samo jedan, onako kajemo, igrarija pred javnošću, pred narodom, navodno da, eto, tu neko nešto radi i da se, naravno, sve ponovo vrati na staro, kad narod zaboravi, da se nastave, da se igraju sa srpskim narodom, naravno. Što se tiče takođe opet, nažalost, Beograda, ovaj Ivica Dačić stvarno ima da ostane bez stranke. Ja čujem sada, vem što mu Vulin počeo da preuzima opštinske odbore, čuo sam da ga sad napuštaju i ovi Krkobabić, ova dinastija Krkobabić. Ovi omladinci, da. Ovi što vode omladinsku zadrugu Krkobabić, oni ga napuštaju, kaže, i prelaze pravo kod Vučića. A kaže, jedan moj prijatelj Ivica Dačić je namazan i kad izgubi stranku, on će da pređe kod Vučića. I opet je završio posao. Opet će on Krki da bude ovaj šef. Da. I tako to. Da, oni nešto komponuju, prekomponavaju snage, pokušavaju nešto da zavare narod, da zature tragove, menjaju se, naravno, celu čitavu političku lepezu žele da zaokruže. Toma Nikolić na vamo postao ovo je euroskeptik i postao veliki rusofil i već ne znam šta, srbofil, počeo tamo da strahuje, kao nemojte tako, molim vas, pa ta poglavlja kad se otvore, pa ima tu mnogo krivina, ima tu mnogo nejasnih strana, pa ja ne razumem, u kojoj to knjizi ima puno krivina? Na kraju krajeva u svetu postoje dve krivine, levo i desno, ne postoje 100 krivina, da. I naravno on pokušava da uhvati tu jednu priču, da zamagli malo taj jedan deo,
S druge strane imamo Aleksandra Vučića koji gura tu središnju proevropsku NATO priču i tako dalje. I imamo sada vamo ove prekomponovanje ovih socijalista, odnosno Vulina i njih i tako dalje. Pravi se tu prostor i izgleda da uđe još neko. Izgleda će da se od tih sitnih saradnika nekadašnjih SPS-a i vamo Vulina i vamo tih nekih kombinacija ispred SPS-a da se uglave nekako svi zajedno u Vučićevu stranku i da se onda na političkom prostoru ostvari malo mesta za neku novu priču, da uđu neki novi izdajnici, da ne budu samo uvek stari izdajnici, treba sad neko drugi malo da izdaje, ne može Vučić non stop da bude glavni i odgovorni izdajnik. Da, naravno. Ali ja znam, ja sam vama rekao, ljudi, kako ja mislim da to možemo da promenimo. Imamo dva načina. Ili da svi izađemo na ulice i da tražimo vanredne parlamentarne izbore, naravno, i tu bi dobili jednu moralnu prednost i da promenimo stvari, ili da izađemo svi na izbore i listom glasamo za njega. Svi za njega da glasamo i on to ne može da preživi. To 100%. Da vam kažem nešto iskreno. Onog momenta kad bi on dobio toliku masovnu podršku, a ja mislim na 90%, 95%, on bi bio problem i domaćoj kasti, i domaćim tajkunima, i domaćim političarima, i okupatorima, i stranim ambasadama. On nema kome ne bi bio problem. I onda bi to oni rešili vrlo brzo. Tako da bi, ja mislim da su to dve opcije koje narodu ostaju, jedino te dve. Ili svi listom za njega, pa posla on neka sa njima tamo raskusurava stvari, ili jednostavno da se narod ovako kakav je ponižen, unižen, rasturen, opljačkan, izmaltretiran, da se jednostavno sabere, izađe na ulice i traži pravo da na vanrednim parlamentarnim izborima bira nekog drugog. Eto, to su neke mogućnosti koje ja vidim. Što se tiče dalje reciklaže, imamo Nenad Čanak, ko bi rekao, kaže, njega, kaže, finansirao, ali ja kad vidim ovo, kaže, ugledni, pazi, kaže, ugledni novosadski hoštapler. Kako može da bude ugledni novosadski hoštapler? To mi nije jasno. Ovo ću reći biznismen, da, a to je isto, da. Koji je sad uhapšen, je li tako? Da, pa dobro, ništa čudno, da. Dok je plaćao Čanku, nikoga nije ni dirao. Čim je prestao da plaća, odmah ga uhapsili. Da, imamo danas jednu, ajde kažemo, tragičnu vest. Nadam se da nije bilo ovde povređenih i tako dalje, mada je nastupila velika materijalna šteta. Imamo eksploziju u MUP-ovom magacinu oružja i eksploziva u Lipovici, znači jedan požar, tamo su vatrogasci, gase, ne znamo o čemu se radi. Da li je diverzija, da li je bio popis u pitanju, nešto se uglavnom dešava. Nadam se da niko nije stradao i da niko neće stradati, da se to pogasi, ugasi i tako dalje. Da. I vidjet ćemo dalje šta je, zašto je. Znam da je to magazin, kaže mi kolega, to je magazin protiv terorističke jedinice. Ne znamo šta je, vidjet ćemo. Sutra će mediji verovatno o tome opširnije, da. I tako dalje, eksplozija, znači to je u Lipovici, to smo rešili i to je to, da. Prodaje se piće, sad nema završeno. Da, da, čuo sam jednu vest da se zabranjuje prodaja pića u svim... Odnosno, sad se pušta. Bila je zabranjena, sad se pušta. Pardon, ja se izvinjam, ljudi, bila je zabranjena prodaja pića, alkoholnih pića, posle 22 sata, a sad se to ponovo pušta. Tako da ulazimo u ludnicu, mislim, ulazimo u jedan period ludila, da. Dobro večer. Dobro večer, pozdrav se, da. Pozdrav. E, Milica ovde. Dobro, dobro, recite, Milice. Aha. Pa ne, evo, čujem sada da je eksplodirala taj magazin neki u policiji, jel? Da, taj magazin nije u policiji, on je izmešten. Pa dobro, da. Da. U Lipovici, jel? Da, u Lipovici, da. Da. Kako se to sve lepo namešta, jel? Pa ne znamo, evo, ja verujem i za mene je to tragičan događaj, sad dalje u pitanju. Jeste tragičan, ali ja onako po osjećaju mom to je onako malo smišljeno. Malo smišljeno, a? Da, da se onako optimistički izrazi. Jel, pazi, misliš da... Da, recite.
Pogotovo što sad oni napravili su čitavu frku oko smena tih policajata, nisu im dali pare, ovaj se kolega ubio i tako koje kakvih još stvari se dešava. A u strahu su velike oči, pa bolje malo skloniti te, to naoružanje, jel? Da. S jedne strane. Da. E, a s druge strane, onesposobiti u stvari i samu odbranu. Države. A naravno. Da, da. Tako da ja sve što se to desi, mislim, čovjek ne može da se otme od utisku da se te neke stvari sa nekom namerom rade. Pa ja ne znam, stvarno, evo ja sam sad čuo od kolege, znači da se radi o magacinu antiterorističke jedinice, ovaj, sad ja ne znam da li tamo bilo i vozila, naoružanja, municije, tehnike, svega je bilo, ne znam stvarno, opreme, naravno, ne znam šta je, kako je, koja je situacija, čekam da čujem neke nove informacije, ovo su bile posljednje vesti, malo te ne pred moju emisiju, tako da ne mogu ništa na pamet, Milice, da ti pričamo. Jeste, jeste. Neki razlog postoji, faktor neki postoji, da li neki popis treba da bude, pa ne znam, vidjet ćemo. A da li ima neko da čuva te magazine? Što bi, pretpostavljam, ja kao laik trebalo da bude. Pa ja ne, ja samo koliko znam, on uvek pred novu godinu se vrše popisi, znaš ono. Da, da, da. E sad, moguće da je trebalo, odnosno da nije trebalo popis, da. Da, da, pa ovako je brže. Ovako je brže, da. Nema šta, i ovako možda neće biti ko da popisuje, pa ko veli da uštede zapošljavanje i tako. Pa da, moguće, svakako. Ko zna, mi ne možemo da budemo toliko kreativni. Ovaj. Pa ne možemo mi da budemo kreativni ko Nemci, recimo. Evo kako su Nemci pokazali svoju kreativnost. Oni kažu, krajnje je vreme više da NATO ode iz Evrope. Dosta su, kaže, dugo nas držali porobljeni ovde od 45. godine. I red je da Evropa formira svoje oružane snage. Naravno, koje će biti u saradnji sa Putinom. Jes, jer smatra... nešto novo, nisam čula to. Da, evo, pa me da čuješ, pa ovo je radio reciklaža. Pa naravno, zato i slušam. Pa da, Milice, ali ti si dala donaci u ovom radiju 1000 dinara ovde, ali tako? I zato si, zato mora da čuješ vesti na ovom radiju, prave. Pa nisam ja dala zbog toga. A ne, ali gledaj sad ovo, imaš sad ovu novu... Ja bi dala mnogo više da mogu, ali... Naravno, a sad imaš ovu novu kombinaciju. Uplatiš nam sad 1000 dinara post neto. I onda sa tom post netom uplatnicom ideš kod naših zanatlija, koje mi reklamiramo na ovom radiju, odeš na šišanje, popust, tap, 20%. Odeš kod bravara, naražeš ključ, tap, 10%. Recimo. Da, da. Odeš kod obućara, ti udari manžetne, popravi čizmice, pljas, 20%. Razumeš? Da, da. Odeš kod pedikira, manikira, pljas, 10%. I ti praktično iščupaš svoju kintu vrlo brzo. Da, da. A imaš radio, slušaš ga, mi te cenimo i poštujemo i volimo, a ujedno izvučeš i kintu svoju. Da. Ovi ljudi imaju posao, ti imaš radio, mi imamo i vas i radio i svima dobro. Da, da, da. Da. Pa nego šta? Jer ti se dopada ideja. Odlično, odlično. Pa da. Biće na kraju ko da nisu ništa dala. Pa upravo je to, jeste nama cilj, da mi vama uzvratimo, vi nama poverenjem što nas slušate i naravno poverenjem što nas donirate, a mi vama na ovaj način da omogućimo da vam život bude lakši. Nema poveća. Da, da, rekao sam da bi mi to bilo najžalije, a hvala Bogu da, nema povređenih. Evo, čula sam ja nešto, rekao, nema povređenih. Da, nema povređenih, to je dobro, da. Odlično. A reci mi, šta ćeš ti sad za ovo piće? Tamo smo se odvikli, posle 22 da cirkamo, kad sad opet može. Može, a? Može se. Eto, a ja opet, vidiš koji sam ja, Nema, sad može i kiosk ispre škole i... pa to sam htjela da ti kažem. Da, sad i navijači mogu. Sad će da te pustu da piješ da bi pravio cirkusa i tako, pravio probleme u saobraćaju, pošto policije po ulicama nema ko to da kontroliše, oni dođu samo kad se nešto desi. Da. I onda tako ide nova godina, ljudi ili se vesele ili kukaju, pa eto, alkohol je i u jednom i u drugom slučaju najbolje rješenje. Misliš? Pa da, sad kad se čovjek otrezni, ne zna da li je ono što je bilo pre toga dobro i kad se otreznio ili nije, sad to je lično svačiji doživljaj posebno.
Ja samo znam da ćemo mi kao radio za novu godinu da radimo, boga mi, do 22 sigurno. Pa da, ja ću eto da radim. Da. Mi ćemo, ja moram da radim. Mi ćemo da ubeđujemo Srbe da ne prznuju taj praznik do 22 sata. Da, da, da. Naravno, da ne konzumiraju alkohol, da ne ruše post i to je to. Da, to bi bilo najbolje kad bi se moglo. Zna se kad smo mi 6. i 7. odnosno 13. na 14. To je naš Badnje veče i Božić. I naravno to naša, je naša proslava. Naša Srpska nova godina i to je to, da. Da. Dobro, ja bi se ne bi zadržavala, eto čisto sam htela da prokomentarišem to, znači ja verujem da, to, da je to namerno urađeno. A naravno je sad pitanje da ćemo to saznati ili nećemo, o tom potom. Ali saznati nećemo. Ne, ne, trudit ćemo se, pa znaš kako ima, uvek ima. Da, uvek se nađe, da. Radio Milevat je u Srbiji najbolja. Nemoj, ne kaže se to Radio Milevat. To se kaže, dobro, to je simpatično. Lobiraju ljudi. Da, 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 malo lobanje izvuku. Da, lobiraju, kaže, za medije. Pa onda izvuku. Da, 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 lobiraju za medije da izvuku iz lobanje medijima mozak pa da rade kako oni kažu. Da, da, javit će se nama neki, kako oni to sad ovde zovu, popularno. Počeli su popularno ove cinkaroše da zovu insajderima. Sad taj, nemoj da pričam. Pa da, sad je fora, sad kaže insajder. Da, da, da. Da. Da, pa tako je i ono je lobirao ovaj, pa da, molim te, ja se setila neki dan da je lobirao ovaj jedan u Americi, tamo što u Američkom kongresu, u stvari on je neki tamo predstavnik Albanije ili šta ja znam, da, lobira u stvari za nezavisnost Kosova i on je ovaj lobirao da dobiju, eto apropo lobiranja, Ivica Dačić i Hašim Tači Nobelovu nagradu za mir, molim te. Da, a baš su zaslužili. Mislim, lobiraju za sve i svašta, pa što ne bi mi lobirali, ne znam, nija za alkohol. Pa zato ti kažem, da, lobiranje, izdaja, cinkarenje, insajde. To ti je savremeni naziv za ispiranje mozga, eto. To je savremeni naziv za sve ono što nepočinstvo, za sve ono što naravno ne treba da postoji. Da. Dobro, dobro, pozdravljam vam sve i čućemo se, vidjet ćemo se. Meni je samo bitno ovdje da te pribeležim da si ti kao slušalac zadovoljna ovom našom akcijom vezano. Ja sam. Mi je bitno, ja idemo dalje, pozdrav, živjeli, da, pozdravljam tako, sve. Ćao. Ćao, čao, da. Eto, malo smo i u reciklaži pričali o tim aktivnostima vezano za ovaj naš projekat finansiranja radija, odnosno kroz tu zadrugu. Naravno, meni je vrlo bitno šta vi mislite i meni je bitno da mi se većina ljudi javi, da mi kaže šta misli o tome i ako podrži, naravno da idemo dalje, da razvijamo tu, taj model saradnje između nas i vas, odnosno nas, vas i zadruge i to je to. Što se tiče ovih vesti, vi ste ih čuli, ništa tu nema posebno, eto, osim što je taj Turčin tu i što će naravno napraviti velike štete i Republici Srpskoj, a naravno i Srbiji samoj. I zadnji put kad je bio, ja mislim da je bio predsjednik Turske, Erdogan, tako on je bio, kad je rekao, ne bojte se, uz vas stoji 100 miliona Turaka, da. To su takve poruke koje mogu ovdje da okuraže turski živalj, da, i onda da naprave veliku štetu i njima i nama. Jer, naravno, mi smo svoji na svome, mi ćemo svoje da branimo, mi ćemo da se branimo i onda će tu svašta da ispadne, da. Mislim da neće doći do takih izjava, da kažemo, predošlog turskog premijera, da. I ništa, evo sad ću da zamolim opet Nešu, da svojim slušalcima pustim po mojoj želji jednu pesmu, a on posle mene nek nastavi, nek pušta dalje muziku. Važi nešto, hvala puno, brate moj. I evo nas, naravno, poštovani slušalci, poštovani prijatelji Radio Reciklaža, evo nastavljamo, naravno, Šole sa vama, emisija Reciklaža sa Šoletom. Htio sam da pričam danas sa vama, odnosno večera sa vama, o sutrašnjem protestu u Valjevu. Otac monah, nemonah Antonije sutra organizuje po ko zna koji put u 17 časova u Valjevu protest protiv rušenja, odnosno potapanja hrama Valjevske Gračanice, Nemanjičke zadužbine, naravno hrama posveđenog Arhangelu Mihajlu.
Naravno, svi ste upoznati s tim problemom, znate da je gore izgrađena ta brana rovni koja treba da, naravno, posluži akumulaciji tog jezera i tako dalje i tako dalje. Ja sam danas objavio jedan tekst u Srbin Info vezano za taj sutrašnji događaj, pa vas evo koristim priliku i preko radio reciklaže pozovem. Svi vi širom Srbije koji nas slušate i svi vi koji čitate i pratite Srbin Info, i svi vi Srbi, pravoslavni, patriote, rodoljubi, dođite sutra u Valjevo, centar Valjeva kod robne kuće, dođite da podržite, naravno. Tamo će se pojaviti i predstavnik rodoljubive omladine Damjan Knežević, obratit će se prisutnima, da. Naravno, trebamo da zaštitimo tu Nemanjićku svetinju i nije samo to jedini segment, verujte mi, ne li se samo tu o rušenju, odnosno o skrnavljenju svetinje i potapanju svetinje. Radi se tu o mnogo čudnih stvari i događaja koji su se desili ranije i koji se dešavaju sada. Kako je uopšte došlo do zamene jedne takve nepokretnosti i zemljišta za neko tamo sasvim drugo? Kako je to Srpskoj pravoslavnoj crkvi uopšte palo na pamet i kako je uspelo da to uradi? Jer to po zakonu nije moglo. Taj, naravno, objekat je po zaštitom, po zakonu, po zaštitom spomenika kulture, taj hram je zaštićen kao hram od posebne nacionalne vrednosti i tako dalje. Kako je uopšte došlo do zamene tih dobara, kad taj praktično hram nije mogao biti uopšte predmet takve jedne zamene? On uopšte nije mogao biti predmet po prodaje ili bilo kakvog prometa. Znači, o čemu se tu radi? Pa onda idemo dalje. Znate sami kako je policija reagovala letos i kako su tamo ljudi branili da se to sruši i kako su se ponašali unutra kao horda, rušeći konak i rušeći oltar i rušeći zvonik i tako dalje. I naravno, posle te sramote malo su stuknuli, narod se malo tamo okupio i vršene su praktično tamo nedeljom liturgije, narod se prikupljao, okupljao, dešavalo se tamo velikim praznicima ove jeseni da se napuni naravno i porta i hram i da to stvarno bude masovno od strane naroda. Dolazio je narod i sa strane, iz Novog Sada, iz Subotice, Sombora, Niša, Leskovca, naravno Valjeva, Užica, Bajne Bašte i tako dalje. Znači, to je jedna svetinja koja je opšte poznata u Srbiji i koja ima jedan tako opšte verski značaj uzvišenog, jer su je pod broj 1 gradili Nemanjići, a pod broj 2 posvećen je Arhangelu Mihajlu, prvom vojskovođi Hristovom, Bogu živom. I onda ne treba uopšte da brinemo o tome da sutra treba da budemo u Valjevu. Sutra kogod može, kako god ume i zna da bude u Valjevu. Da se naravno suprostavimo jednoj takvoj aktivnosti iskrnavljenja. Pod broj 2, naravno da bi Valjevci trebali najmasovnije da izađu na taj protest i na tu šetnju iz jednostavnog razloga, zato što je tamo izgrađena jedna brana koja treba da izdrži pritisak jedne određene akumulacije. Naravno, sagrađena je u jednom tesnacu, praktično iznad grada na nekoj visinskoj razlici od možda, ajde kažemo, 200-300 metara i možete misliti da visina vodenog stuba, koji će sigurno biti oko 90 metara, i ta nadmorska visina između mesta gde je izgrađena i samo grada, do kakve katastrofe pucanje te brane dovelo i šta bi to značilo za grad Valjevo? Pa to bi bila jedna uništavajuća sila. To ja mislim da u Valjevu to ne bi preživelo pola stanovništva. Znači, a idemo dalje. Ekonomska isplativost tog projekta. Naravno, taj projekat je napravljen 60. godina u vreme još živoga Josipa Broza Tita. Napravili su ga komunisti, tad je projekcijom Valjevo trebalo da se poveća na grad od 200.000 stanovnika i nekakvom njihovom projekcijom Lazarevac i okolina trebali su da imaju mnogo veći broj stanovnika. Tako da je ta praktično da kažemo akumulacija trebala da snabdeva pijućom vodom ovaj deo Srbije, ali naravno Valjevo je
ostalo, ne samo da je ostalo na 90.000, čak se i smanjilo na 80.000 stanovnika, također se smanjio i Lazareva, smanjili se gradovi na ovamo, tako da je sama ekonomska isplativost celog tog poduhvata pod znakom pitanja. Valjevo ima svoja izvorišta i on ima dovoljno vode za sebe. Podizanjem ovolikog vodenog stuba, naravno, doće do poremećaja tih izvora koje grad već ima, doće do ekoloških promena, doće do raznoraznih poremećaja u prirodi. I naravno, to nije dobro za taj grad. I smatram, znači, da pored te gluposti vezano za rušenje, urušavanje jedne takve svetinje, da pored toga što grad sebe dovodi u jednu intenzivnu opasnost, da mu iznad glave večito stoji jedan vodeni stub, i pod broj 3, zbog te praktično ekonomske neisplativosti, uopšte taj projekat nije trebao da se realizuje, jer nije došlo do promene broja stanovništva, nije došlo do povećane potrebe za pijućom, tekućom, tehničkom vodom, nije bitno. Mislim da ne postoje razlog da se ovaj hram sruši ili ovaj potopi. Čak i akumulacijom do polovine visine planirane akumulacije, hram bi ostao nedirnut, mogao bi da ostane u funkciji, mogao bi da bude sačuvan, a to bi bilo sasvim opet i previše vode za jedan grad. A samim time bi se smanjila eventualna opasnost od nekakve stradanije, jer naravno manji vodeni stub, manji pritisak na samu branu i sve ostalo. Postoji bezbroj, ostaje taj još ekološki segment, da li bi ta voda imala neki kvalitet s obzirom da je dole ostalo neočišćeno jezero, potapa se, jel tako, potapaju se krošnje, potapaju se postojeće njive, potapaju se postojeći objekti i tako dalje, groblja, da ne pričam više sad ovde šta sve ne. Ne znam, mislim da je taj projekat suludan, mislim da je to jedna izravna glupost, mislim da o tome neko treba da povede računa i naravno odgovorni ljudi trebaju dobro da se preispitaju vezano za taj projekat. A naravno, treba i uticati na srpsku javnost, pozvati srpsku stručnu javnost, da ona da svoje mišljenje o svemu tome, a ne tu lokalnu, valjevsku i tako dalje i tako dalje. Mislim da tu treba se uključe ljudi da se uključe ljudi da ozbiljno porazmišlja o svemu tome šta se tamo radi, šta se tamo dešava. Dakle, još jednom želim da vas posjetim, sutra Valjevo 17 časova, centar grada, pozivam svu Srbadiju širom Srbije, kogod može, kogod ima snage, kogod ima mogućnosti da se preveze, kogod, kako god, naročito apelujem na Valjevce, jer radi se o njima, sutra Gračanica, preko sutra Valjevo. Verujte mi, dovodite sebe u takvu situaciju. Ako možete da noćite, a da znate da vam jedna takva opasnost neprekidno stoji iznad glave, nikakav problem. Ja jesam za napredak, ja jesam za razne projekte za unapređenje naše ekonomije, naše privrede, naših resursa, ja za sve to jesam, ali naravno pod određenim normalnim kriterijumima, da se zna gde je šta, kako, zašto, da se pita struka, da se pita javnost, da se pita narod. Znači, to su ti elementi koji moraju da se sklope da bi onda neki navodni napredak bio prihvaćen. Upravo ovo što se dešava u Valjevu je navodni napredak, radi se o jednom projektu o pranju para, da ne pričam dalje o čemu se radi, naravno o zakulisnim radnjama koje su totalno van zakona, znači ta nepokretnost, ta nekretnina, to zemljište, to svetilište, taj hram nikada nikako nije mogao biti predmet bilo kakve kupovine, trgovine, zamene, razmene, jer on je zaštićen zakonom, spomenicima zaštićen za kao nacionalno dobro, zaštićen kao jedno od, da kažem, svetskih dobara, i to je to, ljudi moji. Šta da vam kažem, jedna čista manguparija, jedna čista lokalna bezobrazna politika, neodgovorni ljudi Srpske pravoslavne crkve, i to je to. Eto, toliko o tom sutrašnjem događaju i naravno vratit ću se, a naravno pozdravljam
da se javite u emisiji, telefon znate 2628093011 za Beograd, a što se tiče Skype adrese, znate radio.reciklaža1 i evo ja pozivam ove Skype slušaoce, pošto mi se nešto zadnjih dana telefon sija, zvoni i u pauzi i u emisiji, a Skype-ovci su mi malo prestali da se javljaju, nema mi Branislava, nema mi Zorana, nema mi nešto tu ljudi. Ja mislim da se Zamboni prepao posle onog poziva na duel, mislim da se on neće ni javiti i tako dalje. Pa vas eto, pozivam sve, javite se da raspravljamo o svemu ovome. Nije najvažnija stvar da je Turčin u Beogradu. Turak u Beogradu bilo od uvek i ovaj će tu biti i otići će. Poenta je da mi Srbi ostanemo složni, da se mi dogovorimo šta nam je činiti i naravno da ne damo na sebe, da ne damo na svoje. Da ne dozvolimo da dođe jedan čovjek iz Turske i da ovde naravno građanima Srbije iz Novog Pazara podiže moral tako što će da im kaže da slobodno rade šta hoće, jer iza njih stoje 100 miliona Turaka. Mi možemo naravno da poručimo i za nas stoji 200 miliona Rusa. Da. Eto, pozivam vas, javite se, nemojte da ste lenji, vi znate da je ovo reciklaža sa Šoletom, a stvari ne mogu da se recikliraju ako nas nema više. Pa onda, kako vi sagledavate stvari, kako ja sagledavam, kako neko treći sagledava, pa kad to zajedno izmuljamo, mi dobijemo pravu vrednost, dobijemo ono što jeste suština ove emisije. To je to. Ja bih sad, eto, opet ću da zamolim Nešu da ohrabri moje slušalce, da im pustim jednu pesmu odavde iz studija, pa onda, eto, javljajte se, ljudi. Nešo, ali može, Nešo? Može, ajme. I evo nas, nastavljamo, naravno, Beograd, Radio Reciklaža, jedini slobodan radio u Srbiji, na Balkanu, Evropi, svetu, šire, gore, dole, vanzemaljci, sve ostalo zajedno, svi nas slušaju, da. Ja samo želim mojim slušalcima da ih posetim, a naravno i u ovo jedno lepo, maglovito, tamno, tmurno beogradsko veče, gde se razbija jedna ovako prava kampanja politička, da vas posetim samo na jednu pesmu koju sam vam rado puštao i vi ste voljeli to da čujete. I evo, pustit ću opet i to će biti moj doprinos Vučiću, da, naravno, Vučiću i njegovoj kampanji i njegovim naporima u borbi za Srbiju, za srpski narod, svekoliki. Naravno, ko će to bolje da uradi nego ova devojka? Naravno, nešto posle ove pesme ja nastavljam program, nemoj da mi isključuješ. Znači, evo vam jedne pesme da počujete večeras. On koji nam daje mir i odgovornost, koji se nekaje, naša snaga i prevashodnost, naš spas, glas do Evrope, sveta, neka čuje cela planeta, Vučić Aleksandar. Aleksandar, on je Vučić Aleksandar, dajmo mu mandat da nas sve vodi.
vodi, vodi ka pobedi, trčano im stiže, znali svoj zemlju, on voli Srbiju, zbog njega će moći u Evropsku uniju. On je naš svijet, srpski Da, eto, on je Elliot Ness. On je Elliot Ness, a ja znam da su ovog Đuku Bruku, što radi na KCN-u, a inače je i narodni poslanik, neki ovaj ljudi proglašavali Svetim Savom. Da mislite tu taj apsurd ovaj, takvog jednog čoveka porediti sa jednom takvom nebeskom veličinom. A dobro, ovo je Elliot Ness, da. Vučić je Elliot Ness. Vidjet ćemo kako će Neša zvani Čiviluk da završi u celoj priči. Mora da će i onda dobije neku pesmu. Vidjet ćemo sad posle zaključka komisije kako je ovaj Lipovica eksplodirala danas. To će sigurno postojati. Znate što sam ja primetio ovde? Ovde je padne helikopter, ministar vojni, izginu ljudi, naravno, ministar vojni kaže, ja nemam s time ništa, da, ovaj, i ja sam vam pričao da taj ministar neće biti smenjen do novih izbora. I evo, vidite, kampanja novih izbora ide, zahuktava se, njega niko ne dira, on i dalje ministruje, obavlja svoju funkciju. Ovaj narod je već zaboravio, naravno, ne reći se tu o tome da je zaboravio što je ona novinarka klekla pred njime, nego ovaj narod je zaboravio sve šta se desilo loše u vojsci od kad je on ministar. Dobroveče. Dobroveče, gospodine Šole. Dobroveče svim Srbima pravoslavcima. To vam želi Slavića, sve stank. Dobroveče. I nema se najbolji seraz, nema tu da nije jasno da je nešto krivokletstvo, govorite istinu i pravu stvar. Ono što treba nama, upravo to. Dajete nam energiju da ne poklaknemo, da ne očajamo, da ne počrkamo ono što bi rekli ovako nema, u nekim... Nema predaje, Slavice. Nema stani, nema nazad, samo napred, samo gazi. Bravo. A da, idemo. Kampanja je počela i to mnogo pokvarno, kao i do sad. Da, ja sam kupio, nisam mogao da kupim baš celo delo, ali dobro, kupio sam sako. Ovaj, sledećeg meseca ću da kupim i pantalone i onda cipele i onda kad izađem u kampanju bit će svašta, vidjet ćete. Kaže ovaj SNS-ovi ovi, ovaj, to su nekad bili radikali, ako se sećate. Kako da ne. I kod njih je onda bilo u modi da nose džemper ovaj, i pantalone. To je bilo u modi. Mislim, a sad je u modi da nose odela. I kaže da je prodaja odela porasla za 300%. Evo, ja imam tu jednog krojača, komšiju, kaže, moje najbolje mušterije su ljudi iz SNS-a. Kaže, nema tu, nema niko, nema 2, 3, 4, 5 odela. Tako da, to je to. I onda se ja razmišljam, pa što ne bi ja sebi jedno odelo, ide kampanja, pa možda nešto i uspem, a? Kako pa bez odela ne možeš da... Pa da vam kažem, ja obično pitam, kad su na televiziji žene, političari ili tako, ako imam nekog pored sebe da mi objasni šta je obukla, koje boje i to se, uglavnom se tu povlači, nikako, grozno. Ne, uglavnom na političkoj sceni, iako nije u politici zvanično, najbolje se oblači predsjednikova žena, prva dama Srbije, Dragica Nikolić. Ona se nosi najbolje od svih. Pa kad sam stukao predsjednika... Trenutno je promenila i zube. Uh-huh. Da. 200.000 dinara stavila je sebi glanjc nove zube. Tako da sad može da se... Fondacija, ima se. Pa to kaže, može da se smeje od usta do usta. Naravno. Uh-huh. I onda bira boja zuba sa bojom torbe. I boja cipela. Da, to se sve usklađuje, nemoš to... Mislim, isto kao i ova naša guvernerka, one naočarke, to mora da bude u boji sa frizurom,
Pa to mora da bude u... Ona nema blage. Da, ali nosi šarene čarape, nemoj to. A ja? Slaviti. Ma glupira. One šuplje, šupljikave one. Ma ko sam? To traži. Nemoj to. Da kažem, ne, ne. Ovaj... A Slavice, samo da vam ja nešto objasnim. Dragica Nikolić ima ovaj fondaciju i naravno ona mora žena da izgleda dobro, ona je predsednikova žena. Ali a pazi, da, a zašto je interesantno? Zato su, zato su oni ljubomorni na njega i mrze ga i svi su ga napali. A, ovog da, Ivicu, da, da, Ivicu Dačića. Da, on da, da, to je direktorke, to. Ne da su dobre, a ne da voze dobre automobile. Ali zato vole i Kintu. Ovaj, hoću da kažem, 60.000 košta ona mečka, 60.000 evra što vozi aha. Dačićeva direktorka. A dobro... Aha. Šta to ima veze? Mislim, to je auto za nju, u skladu sa njenim cipelama. Sve te njegove direktorske sekretarice to da. Znaju na, u lepo da setnu da se vas. Da, ona, ona obuče crvene cipele i kad siđu u garažu sedne u crveni auto. Kad da, on, da, kad da. Obuče plave cipele, sedne u plavi auto. Mislim, aha. Mora žena, kako direktorka Ivice Dačića. Pa bila. Zato nije valjao Slobodan Milošević. Zato je ovaj račun iza leđa. I od njega, i od radikala, i od da bi tog došli. Drugovi, došli da vladaju, da haraju, da... Sad se videlo, ko, ko, kad se izađe na protest, ko razbija Beograd. E sad, ovi žuti, ovaj, Tadićevi, već čiji su, ovaj, ima ih tako i ovih, čih još ima, Tadićevi, Pajtićevi žuti, onda još koji žuti imaju... Živkovićevi žuti, ima, ima 5-6 grana žutih. Ovaj, oni sad nose demode odela. Oni sad nose ona, ona stara odela od pre 4-5 godina, više nisu u modi. Sa, zato sad ovi, ovaj, kako se zovu, naprednjaci nose ove nove dvoredne, troredne, sa maramicom ovde i tako dalje. Ma da, pa... Pa maramica, mora maramica da bude... Da, ne, pa da, da pitano se, nisam znao da nastavili i, to, i tu tradiciju. Pa nego, pa to, to je naša buržoazija, to je naša elita, aha. Bre, oni su naša elita. Onaj vazduhoplov, on je jedan od vodećih naših nilskih konjova, ovaj, hoću reći naših ovaj, intelektualaca, to sam mislio, da. Da, pa nema, molim vas. Evo, ja, mene prosto mi žao, sretnem jednog čoveka... koji je profesor, doktor, ovaj, dva fakulteta ima završena, a nosi, zamislite, Slavice, nosi mantil iz 1978. godine, iz onog perioda kad je Junko Vranje i Beko kad su postojali. Jednostavno, ili recimo ovaj naš veliki ekonomista Branko Dragaš. Ono... I ovaj, hoću da vam kažem, pametni ljudi koji nisu krali, ne, nemaju mogućnosti ni jedno delo da promene. Zato ja kažem, kupio sam prvo sako, pa ću onda pantalone, pa ću onda i cipele, valjda na kraju. Da, da. Do, do maja meseca, do, do mislim, izbora, uspeću da nešto onako, da kažem, da se obučem kako treba. Jer... Moja partija, naravno, ja sam ja vama predstavio moju partiju. Jeste, ne, ja bih stvarno volao, jer sam razmišljala o vama. Nada treba neko... Neko, ja se izvijem za to neko. A moja partija, sad ću da... Ali nam treba kao vi. Ma dobro, znaš šta ja ste rekli. Ja se šalim, da, ja se... Pa naravno da vam treba neko ko će da vas bodri i podigne. I zato vi slobodno mene pustite da ja slušalcima kažem kako se zove moja stranka. To je patriotsko-ekumenistička ekološka stranka. Pazite sad, ono patriotska, to znači ima da vas izdam kao niko... Ono ekumenistička, promenit ću vam veru 100%. Ono ekološka, neće više biti Srba u Srbiji. I ono stranka, to mora da bi dobio lovu iz budžeta. Jer ako niste registrovani kao stranka, nema love, nema para, znate? Znate? Da, da. Da. Naravno, ja se šalim. Ja ovo sve pričam, naravno, na kontu nekakvih patriotskih stranaka koji se osnivaju... Pa naravno, ti si tu nešao, ti si moj brat i ćeš da mi napraviš ekonomski program. Šta sad? Ti si dobar sa Brankom, zoveš Branka, on ima već program, ja mislim da ga ima već 20 godina. I završili smo posao, šta? Da, to su, ovaj, to su te stvari, narode moje. Da, oni se igraju, šegače, glume, cirkus. Mislim, njima je sasvim opušteno.
Mogu da se... Ja bih volao da bi nas vodite ovako kao pravi poštovalac nas, naroda, i na svim nivovima. Jednostavno ste nas ispoštovali. I na radi, i ovako, izađete da nas podržite, i bilo da su to veterani ili ljudi koji su oštećeni po bankama. I na svim poljima nas branite. Pa ja se trudim. I to mi je drago, i nemamo takvih ljude. Tako da biste vi nama puno pomogli. Zašto ne biste bili ozbiljno ovako u nekom... Mislite, ozbiljno politički angažovan? Da. Pa ne znam. Ja sam još mali, možda kad... Još kad porastem još malo. Treba da mi zrastu i zubi. Evo, tu se kaže nešto sledeće godine. Pa oni planiraju sledeće godine. Da. Zato imamo i Nešu, pa ja sam predložila jednom... A Nešu ja ne bi dao da uđe uopšte u vlast. Znate šta, predložila sam kod Velje. Da se ujedinite vi iz medija i fino da ovako... Da. To sam čula i Nešu. Nema nikakve ljubomore ljudi. Da. Dajmo da... Ovako ima jedan dečko, ne znam, ali mislim da je mlad. Nekako se zove, ne znam ni ja, njegova emisija, i on to radi dobro. Ali baš se vidi da je čovjek ono, više mu je muka i ne može više da ih podnosi. Ja više ne mogu da ih slušam. Da. Ni na radiju, nego da... Ako smem da odgovorim, gospodin predsjednik, bajte si, ne? Dobro. Na Zandžije, kako se zove, zaboravim ovog manta ime predsjednik. Šta god da kažete, znamo kome se da. Ovaj... Kaže da pita Srbiju da li treba Srbiji. A ja bi kao pripadnik narod, žena, ove Srbije, u ovoj majka sam, jednom detetu, ne treba Srbiji. Nama treba kralj, a ti se čoveč. Pokazao si ko si, šta nam misliš. Svi oni neradi kad su bili u vreme Miloševića, razbijenje Beograda, sad znamo ko to radio. Sad naravno izlazi razli radikalni. Da. Ono, pači se na prugu, lezi, ubi se. O, pa šta je sastanji? Čoveč, udalji se od nas, ne trebaš nam uopšte. Umiramo straha da ne uradi nešto Rusima s leđa. I zato moje Ruse da vode računa, jer mi ne možemo ništa. Više, ja ne mogu ništa više od toga mi kažem. Sada vam kažem nešto iskreno, sad kad ste spomenuli Rusa. Aha. Ja ću opet da vam ponovim, to sam vam rekao 2-3 navrata i opet ću vam reći svoje mišljenje. Znači, ovaj narod, srpski, moj narod, mora prvo da se uzda u sebe. Mora da se vrati veri, da se vrati Bogu. I onda u zajednici sa Bogom da pokuša da promeni stvari. A onda će, naravno, pomoći Rus. Do tada nema ništa, ljudi, od toga. Ali vi me niste razumeli, ja se plašim da političari, ovaj kakvi su i ovi ostali vrh vlasti i to sve, da ne udare Ruse nešto na kvarno s leđa. A nema tu da se plašite, Slavice, oni su spremni za to. To onda moraju da budu oprezni, Šojgu i Putin. To budite ubedljivi, pa znaju Rusi to, nisu Rusi od juče. Oni, Rusi isto, kako god... Koriste... Pošteni su, a pošten čovjek uzmete. Oni neće, ne, oni samo neće, naravno, da uđu u priču mimo zvanične politike i mimo zvanične države. To što je ovaj narod izabrao Vučića i Tomu za svog predsjednika, nije mu kriv Rus. I naravno, Rusi prate situaciju u Srbiji, to nemojte da brinete što se toga tiče. Prate, odmeravaju... Pa to mi je važno, da. To mi je. A znam da mi moramo da... I Slavice, oni su svesni da je srpski narod, većinski srpski narod, naravno ja sam svestan toga, pa ne bi sedeo ni jedan minut za ovim mikrofonom da nisam svestan toga da je većinska Srbija protiv ove vlasti, protiv NATO-a, protiv eurointegracija, protiv svetskog globalnog sistema, protiv liberalnog kapitalizma, protiv satanizma i ekumenizma. Znači, ja znam moj narod, znam kako diše, svaki dan sam sa njime. I na ulici, svuda, gde god mogu, ja sam svuda. Znači, ovaj moj narod je to. I ja sam to završio priču, znam šta je moj narod.
Znam i ko su ljudi na vlasti. I sad, naravno, moramo da sačekamo da dođe do promene. Imamo mogućnost da mi to uradimo tako što će narod izađe masovno na ulice i da izazove vanredne parlamentarne izbore i da ga smenimo. Ili da sačekamo da mu istekne mandat u smislu da je odradio sve ono što je obećao da uradi, da je izdao sve što je obećao da izda, da je prevario sve što je obećao da će da prevari i da na kraju kao potrošena stvar bude odbačen od strane njegovih nalogodavaca, upravitelja, direktora, okupatora, kako god hoćete. I to je jedina priča. Samo je pitanje njegovog isteklog roka trajanja. On je već ušao u tu priču i on pada. Njegov rejting svakog dana pada. Oni se napinju razno raznim manipulacijama. Da dođete ovde u Beograd i da vidite šta sve rade i koje su to sve igranke i ova hapšenja i to sve. Pa to ne možete da verujete. Ali sve to u cilju da se srpski narod izmanipuliše, prevari još jedno. Ne, ta hapšenja, znaš nešto to meni liči. I to se i dešava. Lopov priđe poštarnu čoveku i kaže, ma ti ćeš da odgovaraš, ja sam krao, ali ti ideš u zatvor, ja neću da... Razumete? Naravno, oni su gore svi... Oni nama prete, oni rade svašta i prete nama, običnom narodu, a šta se sve radi? Pa vi, ja mislim da nego... Naravno da znam šta se sve radi. Strašno. A ja bih volila stvarno da vi razmislite i da se dogovorite, eto da nama treba neko. Ja kad sam rekla da neću ima ili ne izlazim totalno, da. Ali trebamo rušiti ovo zlo da bi došlo bolje. Tako da ja sam da svi uključite, da razmislite o tome, imate još saradnika, ovako, izaberite, vi znate, izaberite koje bitno je voleti ovaj narod, ovu zemlju i biti pošten. Tako. Znači, nema ovaj dosije kao radikali. Da. Bez tog dosija. Tako je. I onda idemo, krećemo ljudi. Da, idemo, oslobađamo Srbiju. Uzbuljujemo, uzbuljujemo se i organizujemo se. Evo, i da ste mi svi živi, zdravi i srećni u Srbiji, uskoro. Važi, hvala, da. Hvala, pozdrav. Živjeli sve najbolje, da. Pa ako bi mi se priključili ovaj Škogorski, pa ovaj Avalski, pa ovaj Rudnički, pa ovaj drugi ovi odredi, Kosmajski, tamo vamo, a nakupio bi ja tu jednu brigadu, a? 4000 ljudi, koliko će, to brigada? A? Brigada, aha! E, lako ću ja s brigadom posle. Dobroveče. Dobroveče, čujte. Dobroveče. Dobroveče, alo. Da, izvolite. Dobroveče, ovde je Fatima. Dobroveče, Fatima. Pa slušala sam ovu jednu emisiju gde ste pričali o zadrugama, pa me to jako zainteresovalo. I čula sam i Spiridona, delujem jako interesantno, tako da me malo razočaralo kad sam čula da hoćete možda da ga ukinete. Ne, nisam ja. Ne mogu ja da ukinem živog čoveka. Kako ja mogu da ukinem živog čoveka? Pa da zabranite. Ne, nikad mi nije palo na pamet da ga zabranim. Ja sam ga samo zamolio da se ne predstavlja lažno, odnosno da se ne predstavlja pod onakvim imenom. Eto, vi ga znate kao Spiridon, ja ga znam kao Erdoganović, on se predstavlja pod nekim trećim imenom. Pa dobro, nemojte da počete da ličite kao ovaj... Ne ličim ja ni na koga. Ne ličim ja ni na koga. Ako je to razlog što ste se vi javili, vama svakako hvala. Nije to razlog. Ne, nije to razlog. Razlog je što ne bi trebali da skupljate oko sebe samo ljude koji prijaju vašim ušima i onome. Mislim vam što oni kažu. Upravo to sad kažem. Ako je vaš razlog da što ste se javili ovde večeras, da vi mene kritikujete. Nije, evo ovako. Ali vi nastavljate. Ne, ono što je što me u stvari zanima, to je Ivan Ivanović. Šta se s njim dalje dešava? Čula sam u jednoj emisiji da je trebao da bude vaš gost, pa što nije došao?
Kako mislite? Nije došao. On je bio gost u emisiji. Bio je? Da. Ja propustila tu emisiju. Pa nije bio, pazite, on je rekao ako bude mogao posle suđenja da bude gost. E da, tu. Ali nije mogao, a bio je pre suđenja, je bio, da. U emisiji. A to me zanima, pa šta je sa tim čovjekom, ali on u zatvoru. Znam da... Što bi bio u zatvoru? Pa ne znam, gde je? Ne, pa on je tu, kući je. Na kući je? Da. Ne čujem ništa, ne znam šta se dešava, dalje nema niko ništa ne izveštava o njemu, pa pitam. Pa dobro, nije... Nisu to ovaj ljudi koji ovaj bi trebali svaki dan da budu u javnosti, ne mogu ja sad svaki dan u javnosti dižu se. Ali ajde, bit će suđenje, sve se da, to... Da, pa bilo je suđenje, da, bilo je, otkazano je, treba ponovo da bude i tako, on, čovjek tu je, bori se, ima advokate, brani se i to je to. Dobro, da. To me onako najviše zanima. Da, da, da. I zadruga me, mislim, dosta ovaj, zainteresovala, ali kad smo onako malo imali... Pa recite, šta vas zanima kao zadruga? Koja zadruga? Ne znam na koju mislite. Da li mislite novu zanatsku zadrugu vezano za ovaj popust ako donirate radio, ili vas zanima za ove seoske zadruge? Seoske zadruge. Pa eto, to je bila neka ideja. Znači, postoje ljudi mnogi koji bi jednostavno pokušali... Jel imaju nameru da prodaju neku svoju imovinu ovde u gradu, da se presele da žive na selu, ali imaju taj strah, naravno, od te promene sredine, promene načina života, življenja, ne znam da li bi se tamo snašli i tako dalje. Pa je meni palo na pamet da napravim taj neki projekat sa tim zadrugama gde bi se oni iskušali jednu da kažemo, kalendarsku godinu u tim poslovima. Naravno, pritom bi imali sve dobiti koje imaju radeći taj posao godinu dana. I onda bi vidjeli, ako su naučili zanat i ako smatraju sebe sposobnim, onda eventualno i da se upuste u tu, da kažem, odluku da prodaju nešto pa da kupe negde nešto na selu i da se bave poljoprivredom. Pa dobro, ja bih s mojim mužem, imam jedno dete i htjela, eto, probali bi, ovaj, ne znam kako bi se snašli. Uopšte nije problem. Gde biste probali? U zadruzi da naučite posao ili biste... Da, rečite. Pa ne, probali bi u zadruzi, ali moj muž se brine gde bi mokrio. Gde bi mokrio? Da. Da, ovo je sad... Ne, ovo je sad, vidite, sad provocira. Pa ne... Dobro, pa nema problema, ali opet ja, vidite, neću da vas isključim. Zato što hoću baš da vas ostavim u etru, da čuje narod, čuje slušalci kakvi ste ljudi, da. Naravno, svako seosko domaćinstvo, svaka zadruga ima naravno u okviru svoje kuće spavaće sobe, dnevni boravak, kupatilo sa toaletom, naravno. Dobro, sad, nešto da vas pitam, je li vam ne smeta što sam ja Fatima? Pa ne smeta mi. Ako ste stvarno Fatima. Pa Fatima. Ako niste Fatima, smeta mi. Ne, Fatima, ja sam Fatima, ne mogu sad... Pa dobro, ja, eto, kažem, ne smetam. Ja sam Ramadanovski Fatima. Pa dobro. Pa neka ureduje, i šta je sad sporno? Pa ništa, to samo... To je najmanje sporno, ja vas čak nisam ni pitao. Predstavili ste se i ja sam ušao sa vam u razgovor. Da li ima neka crna lista kao na snazi naroda? Pa ja sam iz snage naroda otišao zbog crne liste. Pa dobro. Ali možete da dovedete u goste... Milenkovića. Ja mogu da ga pozovem da dođu u goste, kao što mogu da očekam da on mene pozove. Meni je nešto obećao, baš bih htjela da ga nazovem, nešto me prevario. Pa ne znam šta vam je obećao. Pare. Ne znam šta da vam kažem. Zato što me prevario za pare. Pa ne znam, mislim da to nije priča za... širu publiku, mislim da vi to trebate privatno da rešite. Pa dobro, Milan i Bane. Nisam razumeo se. Kad su bile majske poplave. Dobro. E, pa nešto mi je obećao, tako da htjela bi da ga pitam nešto, samo nemam prilike, pošto kod njega znate da je crna lista. A ne znam, stvarno, ja taj radio više ne slušam mesecima, nemam kontakt sa njima, sretnem nekog onako... od tonaca dole, s obzirom da ja blizu živim u istoj prodavnici, kupujemo. Ja sam da je Slađi uzeo kuću. Ne znam, zaista ne znam ništa o tome. Mislim, da, dobro. Nemam, ne družim se, nemam privatne odnose sa nikim iz radija, snage naroda.
Dobro, ništa, samo sam htjela da vam kažem da ne zabranjujete ljude. Ne, naročito, eto, meni je baš krivo, skoro sam pričao zašto mi se Kristijan ne javlja, s obzirom da je insistirao da će se javljati kad bude bio fiksni broj u opticaju, pošto smo imali radio koji je funkcionisao samo na Skype-u. Evo, dobili smo telefon, ja ga pozivam da se javi, njega nema, kažu mnogi ljudi ga nisu čuli dugo, ne znam šta se dešava i to je to. Što se tiče Duleta, Dule se javio. Što se tiče ostalih slušalaca, većina je zabranjenih prešla. A da je taj Kristijan u zatvoru? Većina zabranjenih je prešla na moj radio. Ja ne znam stvarno gde je tu problem i to je to. Ništa, pozdravlja vas moja čerka. Dobro. Doviđenja, prijatelj. Živjeli, sve najbolje. Da. Naravno, eto, da. To je to. Slušalci imaju pravo da pitaju, imaju pravo sa mnom da razgovaraju o svemu i svačemu. Naravno da se ja ne ljutim što se neko zove ovako ili onako, ali naravno očekujem da tu postoji bar određena korektnost, da se ljudi ne provociraju i tako dalje, što je radio slušalac, pa sam ja samo skrenuo temu, skrenuo mu pažnju da to nije korektno. Dobro večer, slušao sam Skype-u. Dobro večer, Branimir, ovde. O, dobro večer, Branimir, gde ste? Evo, hvala Bogu, mislim, slušam, znaš, i vidim da si se zabrinuo, da mi nije nešto zgazilo i hvala. Nešto, telefoni se usijavaju, a Skype je nešto zamro, pa rekao, šta je sa vama ljubiteljima Skype poziva? A, hvala Bogu, pazi, slušam, ono što je važno, važno je da ljudi zovu i još važnije da sve to bude konstruktivno. Večeras te opet, da kažem, slušala i moja ženica i baš je razgovarao sa inženjer Babićem, Erdoganovićem, to jeste već ne znam ko je, i kaže izjasnila se, odnosno izjavila jedno divljenje, kaže ovaj Šole, kaže, stvarno, mislim, zna s ljudima da lepo da komunicira, da lepo razgovara, da svede stvari na, mislim, na pravu meru, znaš, i stvarno to jeste pohvala i to se meni jako dopada. Premda kažem, ja pomalo slušam i Snagu, ali moram priznati, sve teže iz par emisija, uglavnom Zdravlju i ponekad Đorović kulji, ali ovde sam redovno prisutan na slušanju, znaš. Da, dobro. I mogu reći, ove akcije što pokričeš, to je konstruktivno. Samo daj Bože, mislim, naravno, sve to da se baš onako lepo primi. Sad tu ima problem, recimo, s moje strane, na primer, stvarno, razna materijalna i ostala ograničenja, čovjek, ne može čovjek da se mrdne. Mi smo u gradu, stvarno teško roblje, mogu da ti kažem. I zato i to jeste odlično rešenje. Upravo zato i morate da presečete to. To što se osjećate kao robovi, to što se osjećate neaktivnim i to što se osjećate, da kažem, umornim, da bilo šta promenite, morate ljudi to da pobedite u sebi. Jer promene su moguće. Nije baš sve u parama. Velika stvar je u ideji, pa zatim u dobroj volji, pa onda u upornosti i tako dalje. Znaš, jesi me shvatio? Da, pa kako da ne? Jesam. Ja sad ovde ne otkrivam baš sve detalje organizacije, cele priče, ali postoji mnogo ljudi tu koji bočno podupiru ovaj projekat. Tako da nije baš sve prepušteno, što se kaže, bitno je da vi pokažete ljudi volju. Da pokažete volju, da imate želju i da promenite neke stvari u svom životu, naravno, što je vrlo bitno. Da. I onda sve ići svojim tokom bez problema. A ti naravno znaš koje sam struke, koji ti, jel? Da. Znaš moj istorijat, ovako dosta i to. I kažem, imam ja saradnika, kolega, ali tako je nekako, znaš, mrtva je situacija, zato što su ljudi s jedne strane nemaju novaca, a oni koji imaju novaca, to su ti, čovječe, neki vrlo čudni turbo ljudi, znaš. To su oni ljudi što kupuju firmirano, bez obzira da li to jeste kvalitetno ili nije, ali mora da stoji, znaš, onaj krokodilče ili ti šta ja znam, znaš, lakoste ili ovo.
I tu smo stvarno bačeni u, znači zanatlije, pa i naš poljoprivrednik, u jednu nepriliku. Jer poljoprivrednik može da ti iznese super krompir, baš dobar i zdrav i sve, opet će, opet će kupiti neki, sad čuje Bože, ne znam da li turski, veštački, industrijski u radnji, zato što ga prodaju i Hrvati po ovim vele marketima za kao manje pare, a te manje pare nisu ni male, opet je to 50 dinara ili ne znam koliko kilo krompira koji nije ni zašto nego se baci i jedva možda ga pojedeš. Da, zato imaš mogućnost da kupiš fino trulo meso. Mislim, yes. Možda bi juneće ili svinjsko, ali odmrzavano, zamrzavano jedno 20 puta i znaš, hranljivo, vrlo. Ma pada mi na pamet neka, znaš, mislim, pošto ja, evo sad to možda i nije toliko za program, ali volim ribu, skušu, recimo skušu, ne smiješ čoveče da kupiš, ono je zamrznuto, kad je to zamrznuto, ko zna, pred 15 godina, mislim, stvarno, nisi usijak, a već recimo skuša, na primjer ovako, koja je na ledu, koja se vidi da nije zamrzavana, ono već košta poprište pare, to je već cena, recimo, junetine, znaš. No, da li se ti sećaš, Branimire, naše beogradske pijace? Pođimo od Kavića, dole Bajlonijeve ili bilo koje, koja nije imala bar 3-4 ribarnice. Tako je, i to sveža riba, ova izvađena iz Dunava i Save. Tako je, upravo o tome pričamo, sveža riba. Samo je to. Jel ti meni veruješ? Imao mogućnost, izvini, molim te, zemunski alasi, imao si mogućnost na zemunskoj pijaci, znači taze ribu, samo što je stigla, još živa, znaš. Mm-hmm. Su prodavali tamo van tih ribarnica, van onih, da kažemo... Znam. Da. Sve su oni njih razjurili, sve su oni njih pohvatali, svima su oni oduzeli te čamce, dozvole, sve živo i sad to više nema ničeg od toga. Znači sad jednostavno moraš da kupuješ smrznuto, koje, to što ti kažeš, nemaš pojma kad je smrznuto, da pre 2, 3, 5 godina. I naravno, šta jedeš, jedeš nešto što više nema nikakvu vrednost u nijednom smislu. Ni u kaloričnom, ni u vitaminskom, ni u bilo kom smislu, znaš. Na pitanje, ali, da, i ta riba se možda lovi negdje gdje se istovaruje grda količina nekog kakvog đubreta, mislim, možda nekog trulog mesa. Bog te pita šta, znaš, razumeš, i to moguće da u nekim područjima, da kažem, nekog priobalja ili negde izlovljavaju gde inače ih i hrane, ko zna čime. Baš ništa ne znaš. Ništa ne možda znaš. Pazi, Englezi. Englezi su promenili svoj zakon o ribarstvu. Mm-hmm. Da bi dali prednost multinacionalnim kompanijama koji imaju te ogromne tankere i tako dalje. Pa su njihovi, da kažemo, vlasni ribolovci, odnosno alasi, da, koji su te brodice svoje sa posadama od 5-6 ljudi, koji su izlazili svakoga dana na more i naravno vraćali se, donosili svežu ribu i tako dalje, oni su jednostavno stavljeni pod jedan takav kriterijum što se tiče i poreza i kontrole i svega ostaloga, pa su im promenili zakon, pa su onda prepustili lov ovim velikim tako kompanijama koji imaju tankere koji isplove jednom u mjesec dana, love ribu, licu mesta je i obrađuju i zamrzuju i tako dalje, i onda kroz mjesec dana se vrati u luku i donesu je smrznuto. Pa da, znači, samo što to ne završi se odmah u marketima, ne pojede odmah, nego se vuče ko zna koliko posle po magacinima, hladnjačama. Oni su se ribari tamo bunili i na kraju su prihvatili te najrigidnije poreze i mere. A su zadržali svoje pravo da se bave ribolovom. Šta se desilo na pijacama? Znači, desilo se sledeće. Ljudi su kupovali njihovu svežu ribu, iako je 300% skuplja od te smrznute, da kažemo, ribe koju nude velike kompanije i sa tih brodova. I ljudi su opet opstali. Jer ipak svaki čovek danas, svestan, naravno, normalan, on će gledati da kupi, da pojede nešto, donese organizam nešto zdravo. Da ne truje, da se ne otruje, da ne otruje porodicu, da ne otruje decu. Zato i pričamo o tome. Naša semena stara ovde, znači naši proizvodi, naš golijski ili ivanjički krompir, recimo. Ljudi su, seljaci su bacali ovaj krompir ove godine, jer niko nije hteo da im kupi.
jer su ovi naši uvoznički lobiji i obezbedio uvoz krompira koji se uvozi na berzi po 2 centa po kilogramu. Ali naravno, to je industrijski krompir, zamisli prevaru. A najgore što nije ni jeftin u radnji, znaš, nije on baš džabe. Ja sam kupao ovdje u maloj, ovoj manjoj prodavnici koja je pripadala ovaj Centromark, ili ne znam kako se zove više firma, ne, ovaj Maxim. Da. I ovaj, on je 40 ili 50 dinara, pazi, to nije to malo, razumeš. Da. A džubre, znači, pa daj 80, ali za Ivanjički. Ne vjerujem da je bio nešto i skuplji, jel? Da, da. Premda mora biti skup kad ga seljak ovaj donese ovde i ne može da ga proda, razumeš, dosta dugo, zato što mi nemamo tu svest. A ponekad i sumnjamo, znaš, da li neko sa nečim ovaj, možda trguje, da, što je isto uvezeno. Tako, izgubili smo poverenje, da, pa ovde na Kaleniću, ovaj, to je sve, su nakupci, mislim, tu nema... Stvaranjem onih kvantaških pijaca i uvoženjem poljoprivrednih proizvoda iz Turske, a to su uglavnom bile sve nekontrolisane trgovine i ovaj, da kažemo, trange-frange kombinacije, gde je svoj deo uzimao špediter, svoj deo carinik i tako dalje, ovaj, Srbija je polako sebe uništavala poljoprivredu. I onda je taj turski pasulj dospeo ovde, kineski beli luk i tako neke gluposti, da je to sačuvaj Bože. Ali naravno, mi ćemo morati kad tad da to sve zaustavimo i da krenemo u jednu realnu stvar. A to je da preko 60% obradive zemlje u Srbiji stoji zakrčeno, stoji neobrađeno, stoji nezasejano, stoji zaraslo, pusto i tako dalje. I naravno, kad bi mogla ova država, a trebala bi, da edukuje ljude i da im objasni da za mnogo manje pare, sa mnogo manje truda i rada mogu da žive mnogo bolje imajući jedno svoje takvo gazdinstvo, ljudi bi shvatili o čemu se radi. Danas ovde radite za jednu platu 35.000, nek rade oboje, to je 70, dok plate obaveze, trange, frange, kiriju, hranu, šta im ostane? Ništa. Da. Realno je da na selu ljudi žive bolje, realno je da žive kvalitetnije, realno je da se hrane bolje, realno je da radi. Činjenica je da moraju da radi. Da. To je činjenica. Pa i za nas, i za nas u gradu koji smo, koji imamo, recimo, sposobnost, ne samo usluge, koja je, recimo, više vezana za grad, znači za veliku koncentraciju stanovništva. Naprimer, odušavanje kanalizacije, mislim, i tako dalje, mislim, krpljenje elektrike i to. To je normalno da ćeš imati veće šanse da to radiš ako si u gušće naseljeno mesto. Ali recimo, ljudi koji se bave nekom proizvodnom strukom, pa to možda bude, mislim, šta god. Mislim, u svakom slučaju mnogo bolje prolazi, mnogo bolje ima uslove na zemlji. Negde, razumeš, u prirodi. Zašto? Pa postoje površina, razumeš, ti uvijek možda dogradiš sebi još koji kvadrat, ne znam, šupe, nekog magacina, šta god, u gradu ne možeš, nego si iznajmio prostor koji si iznajmio, plaćaš ga skupo, nije ti izvesno koliko ćeš ostati, nije tvoje. Ja sam prolazio kroz te etape i šeme, ne znam koliko sam se puta selio, a najgora stvar u tome što ti onda gubiš kontakt sa svojim, kako da kažem, mušterima, prijateljima. To ti postanu prijatelji ako radiš pošteno posao, to više nije mušterija, čovječ. To postaje poznanik, razumeš, on dolazi kod tebe, jer zna, znaš, kao kod nekog dobrog lekara, znaš, pa ono nešto ti nije dobro, ali ono, znaš, baš imaš poverenje. E tako dođi kod tebe na neku uslugu ili da mu popraviš, napraviš i šta god da je. I onda kad promeniš, kad si prinuđen da tako prostor negdje iznajmljuješ, kad promeniš, ti si jedno vreme mrtav, recimo, dešava se par meseci da si potpuno ko u vakumu, znaš. Ovako kad se smestiš jednom, samo za primjer, dobro, branim, važi, ništa, evo ljudi, bila ovo još jedna... Aha. Branimire, da li me čuješ? Hteo sam samo jedan detalj da kažem, da čo... Aha. Samo to loše. Pa samo sam hteo reći zašto ima nade za sve moguće delatnosti. Drugar koji je sam radio u radnji, sad je svetski proizvođač, razumeš, jedne male komponente za akustiku,
koji kupuju, rekao sam ti, Japanci i Holandezi i ne znam šta. A radi u Zaječaru. Nigde se nije promenio, čak se izmestio iz Beograda. Možeš čoveč u Surdulici, gde god doćeš, razumeš. Danas je tako vreme da se može raditi visokotehnološka stvar na bilo koji tački u Srbiji. Eto to. Tako je, tako je, tako je. Naravno, Branimire, ako je to to za večeras, da te pozdravim, naravno i da odjavim svoju emisiju, ako nije problem. Otišao je Branimir. Jer otišao i Branimir i svi. Još smo u programu. Još smo u programu. Ništa, evo, ja ću da pozdravim svoje prijatelje, svoje slušalce, naravno, pozdrav veliki, svoj Srbadi, širom sveta, pozdrav ljudi, živjeli vi meni, živjela nam Srbija.